Igrali mi neki dan, taj klanski, i sad uzeo ja kamera i on prođe jednom ispred mene, pa se vrati, pa prođe drugi puta, pa se vrati, pa prođe treći puta, pa skoči pored mene da me ono zalila, a jebo te kaže, da je baba među popizio, kaže. A ti ništa, kaže, testiram te, testiram, Pet kaže. puta te udaram, ništa, kaj bab, samo prođem kraj njega, on već kaže Jebe, galamijom. 5 puta udaram, kaže ništa. Dvije osobe koje je najviše nerviralo ovo proći ispod, jedan je babo, drugi je Đuli i oba je zliko Đuli ga je obožava. roko, uf. Đuli ga je vrijeđao, jebote, kad bi prošao ispod. Pa ja ne Gdje sam razumijem. rekao, kaže. I onda što je bilo najgore, toliko ga je istrigero, da ako si slučajno Đulija ti tako, ne, onda i tad je popizdio, je Odmah mislio da ga je je sliku zliko, da. krivio. Aj, on. A, vrh. Ja sam ja ću dok. Doppler. Ima još škorpione, ja mislim. Ja A, sam dok. tajfuni. To Pa nije Riku, čovjek da će i eventualno hibrid jedan ili torpedo. Firebug. Ma da, šarki vjerovatno. Dva hibrid. Opa. Jedan skiner. Dobro. Škorpion tajfun. Imaju very fair tajfun. 4 lanca, 5 lanca, ovo ja sve direkt bušim. Svemirski potez. Idu oni dupli svemirski. E, sašita. Juhu. Lijevo je skorp. Da. Da. Škorpion nema very fair, koliko ja se razumijem u nauku. Ne znam, nisam. E... Ja sam tu. Ide hibrid, jedan levo, drugi desno. Eju. Čekaj da tu... I to bi mogao hibrid. Hibrid na mene, jedan ovdje ide. Prošao pored mene. Pomoć! Skinner! Luzeru, di si? Šarki je ovdje. Kurac, iza tebe luzere. Vidim, vidim, ali ne znam da li ću išta moj. Prljavi, čekaj, sad idem. ili nikad. Nema flash, nema flash ako ništa. Dobro, idem ovog tu. Uve, pored mene. Ajde, reload, bok te mazo. Evo ga. Ponovo na 444. skinero. Luzeru. Ajde, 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 ajde. Izvini, Tuno. Gori ovaj shark. Još jedan u šarka, ajde, imate. Ganjao me drugi hibrid. Tajfun. Evo. Ješte na iza kapkana ima. Preletio sam ovog. Paladin je na tajfunu. Ekstra. Dobro. Tajfun je loš. Gotov je Da. shark. Reklo bi se. Pazi, skorp desno, ja mislim. Gotov tajfun. Loš, mrtav je. Skorpu jebo. Nešto je puklo. A, niš, jako. Da. Dobio 300 žuto kajsar. Diga je ovaj moj heroj. Evo ga. Opet je dobio. Gori. Gori. Čekaj ću ja desno. Još gori. E, paladin je spasio sigurno. Bok. Bom. Fullao sam ga sa 3 Bravo metra. ljudi. Kako je hibrida uhvatio kapka, ne? Kako je mene šarki uhvatio. Jebo mi je sve sigurno lik. No dobro, što hoćeš, on je lišao na meni, ja se popio gore, samo prođe, čaj. Šark ima ovaj... Skinner. Novik igra Skinner, dobro igra s njim. Mislim, dobro Sa zna dva dogove igra taj fun. Dva tajfuna, da. Kaiser nema da izgleda, veri, Ima ima, Oculus, ima. ima. On ima Oculus, to je još veni. Pička. Sad će on dobiti. Svemirski potez. Zar ima? Sad ću vidjeti. Našao sam put. Akidu desno. Shark je u sredini, prvi. Toriko dobio hibrid ispod mosta. U stealthu je Shark je već. Hibrid, da. Grifono. Lijevo je tajfun. Mislim da će Shark desno, jolo. Evo ga, tu je kod mene. Nešto je tu nije da. Ne. Bullshit. Loser Fuck. prošao je pored tebe, ovaj. Oba Idu su na se vas svi. vidjeli ovo. Idu na vas svi. Nećemo se tako Idete igrati. na liječ, Pošao idete na loser liječ. Sharka ovog. Fulao sam ga. Ne vas, samo za sad pogleda. I opet mu nije flash otpoje. Ne vas. Bravo. Nisam mene, predao mu ovaj, dobro. Ovaj Kuda Kajser je si? Fuck. loš. Ja mislim, tu na Ja gore ovdje ili sam. tamo na hovera desno. Kako te vidio? Ne znam. Nisam bio Tu iza, je rekao bi jedan. desno. Šica, ne znam gdje nije sam da idem. Ba, Gotovo, ne. Ja sam gotov. Einar je O, loš nemoj mi to jako. govoriti. Sam Odi sam paladin. E.
Movi su razjebani oboje. Ma nemam. Mogu još gađat. Nemam ovaj harvester. E, niš nema Einar. Einar je stripan. Upri Tuno. Sorry, paladine. Samo bi... Ili ide u sredinu? Ne, ne, tu je. E, tu. Bravo. Bravo. Šta sam ja preživio sad? Isusa ti drava. Sorry, paladine. Ma, super je to sve. Ludo. Opa, 400 pojena namaži. Ludo. Dobili su mi Shark, Einar, to sve dobili ljudi tamo. Okej. Okay. Iz Noexa, full okej, okay, da. 405 je trebalo prošli puta. Ako uzem još dvije za redom. Uć, eto. Ne da vidim koliko je bilo. 405, da. Mm. Joj. Te 420 da se osiguramo, ljudi. Pa tako, 630 i onda si miran. Sutra još dropamo poene, daj. Ma da, nikad nismo imali za to. Pre, ne znam kaj su ovi bičari. Ja sam Doppler. Detaljan izvještaj. Digaj, digaj, evo ga došli! Zvonimo da streamuješ! Spajderi! A jebote, spajderi, ja nemam gdje tuk. Babo, nije... Nije ti planske! Pa di si zujo jebote? A ja radim, ja radim! Pa ja sam zbog tebe upalio stream. Pa ja upalio zbog tebe stream, čovječe. Upala ti puno, ja da trošim internet, pa nisam ja debil. Pa evo, evo vidiš. Pa nećemo za novi mjesec sad imaš ponovo sve. Imam novi, ja neću da trošim. Ne trošim zbog... da ne pričam. Eh, sad ja ne znam šta ću. Jedno parca ga. Destruktora, možeš 2000 destruktoru sam dao. Struktor je dobio lijepo već, mislim da mu fali jedan čak. Evo i svi desno. Kuvalda. Idite nazad, kajtajte samo. Idem ja tu. Kjepa, barem pa. Struktor ima jednog, prljavi pazi idu spajderčin. Da, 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 vidim ih. Idu u sredinu oni, neće ukep. Tu ću ja njih ovdje, koliko kamenčića. Oh shit. Puna taj je tvoj. Da, to je Destruktor, nema ništa više. E, jesi Baks. Jebi ga, baš on. Ajde ubij ga samo, ima još jedan. Mislim da sam ja najbo. Još jedan ima. Tu su dvojica kod mene, al me... Ček. U, ovaj je loš, ovaj debilizam ima dva gana. Gdje ćeš ti Marko? Ne diraj mi Marka. Ovo je jedan gun pogodio. Ajde, shield nestani, hvala ti. Pusti ću ga da prođe. E, sad ću ga. Ekstra. Ovaj tu ima dva gana kod mene. Prljavom sam pomoć. Još. Ne treba me, treba ovo me pomoć od mene. Onda ovaj, da gledamo, a? Onda da. Dođi jedan na jedan, da vidimo kako igra prljavi. E, babo, nisi pozdravio Mileta preko streama. Ajde, Zujo, pozdravi fanove, evo te. Namo Zujko kad streama. Ostaće ja dok, išlo ovo dobro. Što dobro nađevi smo onog čovjeka. Treba na ono kamenje ići tamo i tam ih okolo vozikat. Evo dva par. Opa. Destruktor je... Najebovi su prebacili sad dva, da ti stvarno misli da te moji fanovi gledaju. E, moj ti. Ti vidi da nisi ti tu napuštaju. Ne, napravo nismo ga impa. Jebali bi te. Ma jebali me, vjerovato. Jedno mogu taj funa uzeti, ali bit će ju. Ma nemoj ostane ti tu. Pušću ja nije da oni prvo vas malo zalilaje, pa će ona nekog upizit. Treba ih tu kod ovih kamenja vrtit, ovih visi. Ona za Goku-a i za Zeku! Evo ga, evo ga. Destruktori su ljevo, destruktori su ljevo. Iće oni u mitu. Jedan je desno. Paladine, tvoji su. Nisam. Shit, ja i Guza smo ga najbali sad. Ne. Možda nismo. Ja sam tu. Tu je jedan... Uuu, 500 žutog dobio jedan destruktor. Ne, ne. Ja sam ga najbo. Ajoj, bok te mazo. Aj, ja ću malo zadržat pa šta bude. Ja ću kapkan probat zalilat. Je, na kapkanu je. Ja pauka, zabavljam jednu sam destruktora upizdio, ali poginit ću još malo. Prljeva, šta je to desno? To je spider ovdje kod mene, ma svi su tu. Da, da, evo svi stižu. Ujebem ti. Jedan na kapkanu. A eto, pule mu je otvoren. To... Taj što ulazi sad je loš. E taj. Beži prljavi. Ne. Može.
Ma ne može, ja dam gotovo. No znam, onda Mastodon ne uzme ovo, a? Mogu ja uzet. Možete oba. Nemam kapkan onda. Dobro, ja nemam Doppler onda. Iza nas jedan najmanji. Ne znam ko će Doppler onda uzet. Ja ću Doppler uzet. Gori. Možeš džaba što je gori. Klok. Kaže mene. Kare s ovim laserima, jebali ih laserići. Mastodon može držati jako, jako puno protiv ovoga, ja ću te funa onda. A kaj da uzemo Mastodone onda? Ajmo probat, šta? Samo radar. Paladin onda mora. Ja ću te funa. Jo, ali ja sam na točku, ja mene će... Na, već. Slobodno rečeraju. Tako da ćete, ja sam radar, vi se jer. Jo, idem pozit buldožera. Ja idem na povera smrti. To. Neće niko rečeraju. Nemamo. Da, pa to te... Joj, rečeri, bok te jebo, zaboravio sam rečere da imam. Jaj, šteta. Ja nemam, ja sam zamijenio. Ja sam trebao uzet možda skorpa ovu, ali ajde. Na, vedu. Niče ne uprovat sad kaj. To, luzeru. Vime kako sam nisko, je. Ti prnavik nekog kad odvalite, taj jeban. Mu ko će pogodit sa ovim? Ićemo ljevo se, desno se borit, a? Desno ide jedan sam, možemo, ko je sa mnom vode da ga pušim? Dobio je Haboboa. Idem. Neće, dobro je. Pogodio sam brod. Idem Haboboa tu, spre srest. Haboboa je skoro gotov. Dobio. Aaaa, skinuo mi je gun u jednom šutu ovaj distraktor. Vidite ovaj, šuta mu skinuo gun, bolan, evo i drugi. E, izgubio je gun ovaj kuvalda. Da, ja ne moram. Ti su oba dva gana izgubio, bolan, iz jednog šuta. Da. Pa šta ste mislio da... Četiri destruktora. A, destruktor? Upoj, ovaj drugi, destruktor. Apollo. Čekaj, idem tu, šta je to tu? Idem glumit da imam oružje. Jedan! Će mi skinut s ovim jebat. Možeš ti kod nas doći. Nema, nema veze, šta god da ima taj je jebanj. Ajmo kod luzera gore. Čekaj, ću sad zabit ovo. Ima tri gana, ali ta... Bum! Nama živi. Nama živi. Ne može me ubit baš brzo s ovim. Ali ovo je ti strah, ovo skinu mu gun iz šuta. Da.